Ali da ja vas pitam ovako, mislim, vašu javnost, u čemu je razlika između parizera i mortadele? Everybody knows you never go full retard. Ja volim parizer, ja jedem parizer, jako je ukusan ovaj parizer. Ljudi ga masovno kupuju i ja mislim da je to dobro. You went full retard, man.